koji se dešava tamo negde, daleko od svih nas normalnih. Za moju smrt će, kao i u svim ovim slučajevima, biti krivi i moj progonitelj, institucije koje mi nisu reagovali, nisu ni verovali. Mnogo ima žrtava, ja sam mislila da ovo otpočnem minutom ćutanja, ali neću, dosta je ćutanja. Zbog ćutanja smo ovdje! Ja sam drugarica, sestra, saborkinja i ćerka. I ako jednog dana u slučaju femicida inicijali budu bili moji, ja ću biti mnogo više od žrtve nasilja, a za moju smrt će, kao i u svim ovim slučajevima, biti krivi i moj progonitelj, institucije koje mi nisu reagovali, nisu ni verovali. Se ponašamo, nije naša krivica!
nikakve žene ne ostavljaju na miru, nego i krive. Zahtevamo zvaničnu statistiku. 300 mrtvih, preko 300 mrtvih žena u poslednjoj deceniji, to zaslužuje. Želimo da znamo njihova imena. Dugujemo ženama koje nisu sa nama, da ih se sećamo, da ih imenujemo, da u njihovo ime i zbog nas nastavimo da se borimo. Mi im dugujemo da se izborimo za bezbedniji svet za žene, za svet po meri žena. Kad krive su institucije koje nisu reagovale, isto koliko i muškarci koji su dali sebi za pravo da ubiju žene. Izgovorite njihovo ime, pamtite njihova imena. Zbog muškog nasilja danas izgovaramo ime. Tatjana Perić. Gordana Ignjatović. Samanta Vučković. Srađana Klišović. Ana Živanović. Ua! Milena Milošević Maksimović. Zumerta Evinović Husović. Ana Kabok. Olivera Kurta. Ivana Radulov. Jagoda Savić. Dragana Mihajlović. Semihana Drmaku. 27 godina. Ljiljana Velimirović. Dobrinka Marić. Petra Budimirović. Djevojčica od 2 godine. Milanka Nikolić. Ivana Krivokapić. Ovo je 27 žena koje su muškarci ubili 2022. godine. Svaki femicid mogao je da bude sprečen. Zašto nije sprečen? Zato što su institucije zakazale. Zato što su za ovu državu žene dovoljno žrtve tek kada su mrtve. Svako nasilje se relativizuje, umanjuje. Dosta nam je toga! Dosta nam je toga! Sramite se, državo! Sramite se, državo! Verovati da je drugačiji svet za žene i djevojčice moguć odmah sada. Zato što ako nije moguć, nijedno od nas nije bezbedna. Thank you.
razumela da je on nasilnik. Na vreme u zatvore. Mnogo ima žrtava. Ja sam mislila da ovo otpočnem minutom ćutanja. Ali neću. Dosta je ćutanja. Zbog ćutanja smo ovde. Zbog ćutanja institucija na nasilja, na raznorazna uznemiravanja koja nema veze. Pa na psihološko uznemiravanje i nasilje koje nije pravo nasilje. A zbog ćutanja na proganjanje, zbog ćutanja na čuškanje, na pipanje, zbog raznoraznih ćutanja komšija, rodbine, ovih, onih, zbog svih tih njihovih ćutanja, ti muškarci su bili na slobodi da ubiju te žene koje danas ne mogu da stoje ovde sa nama i zato nema ćutanja. Slava ženama i urlajmo za njihovu budućnost koja im je u ovoj zemlji oteta. Da više ni jednoj, ni ženi, ni devojčici na taj način budućnost ne otmu muškarci. Urlajmo! Urlajmo da gospoda i gospođe koji sede gore u toplim kancelarijama, da čuju da je život žena političko pitanje. Oni pominju Ustav kad treba da se dobijaju politički poeni oko teritorija. Pominju Ustav kad treba da se govori o tome ko koliko minuta treba da govori na RTS-u u predizbornoj kampanji. E pa gospodo i gospođe, u Ustavu piše da država garantuje živote svojim građanima, ali i građankama. Život žena je ustavno pitanje. Koliko nas treba da bude ubijeno da bi nas čuli, da bi nas razumeli? Ali sad u ovim godinama znam bolje. Ja znam s kim imao posla. To ta priča da oni ne razumeju, da policija ne razume, da tužilaštvo nema vremena, da su pretrpani slučajevima, kako kažu, da im nije jasno, da treba više da im objašnjavamo šta znači život u nasilju i strahu, to nije tačno, oni razumeju i nije ih briga. Ljudi kojima je veća briga slobodna žena nego mrtva žena. Njih više brine neposlušna žena nego mrtva žena. Oni ženama ne veruju ni šta god da pričamo i šta god da kažemo, oni nam neće verovati, ni mrtvim ženama ne veruju. Ali ovu zemlju finansiraju i žene. Njihove plate finansiraju i žene. I zato svima njima imam da poručim, vi imate pravo da ne brinete o ženama. Imate pravo da ne verujete ženama. Ali ne možete takvi da radite u državnoj službi. Idite slobodno, nemojte da verujete ženama dok okopavate neke njive, ali nemojte da radite dok sedite u službenim automobilima koje su vam i žene ove zemlje platile. To je to kreniš! Imamo posla sa državnim institucijama koje su mrtve žene i devojčice hteli da svedu na broj. Da im poručimo da vas oči svih tih ubijenih mrtvih žena i devojčica gledaju i da će vas gledati zauvek dok ova zemlja ne postane zemlja u kojoj će se svaka mlada žena, svaka starija žena, svaka devojčica osjećati bezbedno u svom domu, na ulici, u policiji i gde god. Majka je dugo prijavljivala nasilje, ali niko nije slušao. Centar za socijalni rad nije reagovao. Eto šta se desi kada ignorišete i zakažete 8 femicida za 8 sedmica.
trebate nam za revoluciju, iako je teško danas, iako je teško sve ovo zbog čega smo sve okupili ovde, nećemo da stanemo. Zato što ako mi danas stanemo, generacije devojčica i žena će umirati u tišini. I to nećemo da dozvolimo. I zato vidimo se ponovo! Vidimo se ponovo! Vidimo se ponovo! Vidimo se ponovo!